Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Ne posustaje zima, juče smo uživali onako u lepom prolećnom vremenu, međutim danas drugačije vreme, drugačije dnevne temperature, večernje, tako će biti i narednih dana, kažu meteorolozi. Naravno i ovom izdanju Hronike sve aktuelnosti koje obeležavaju ovaj 22. februar, između ostalog govorit ćemo o aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Razgovarali smo i sa doktorkom Marinom Manić, portparolom Doma zdravlja Pirot. Dobre vesti je da je manje prvih pregleda, više kontrolnih u COVID ambulanti. Međutim, i dalje se ljudi javljaju zbog problema sa koronavirusom, saznaćete više u razgovoru sa doktorkom Manić. To nije sve, pričat ćemo o zdravlju, o javnom zdravlju i lokalnom akcionom planu koji Pirot ima. Ono što predstoji jeste praktično izrada novog akcionog plana za period u naredne 3 godine, tema današnjeg skupa, više informacija tokom Hronike, govorimo i o promociji programa pomoći privredi, između ostalog šare pirotskog ćilima nalaze se na mnogobrojnim rukotvorinama. Naša ekipa posetila je Sanju Madić koja to izvanredno radi, mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta. Manje prvih, više kontrolnih pregleda u COVID ambulanti u Pirotu. Kakvi su rezultati lokalnog plana za javno zdravlje u posljednje 2 godine? Kako je sociolog Sanja Madić krenula u preduzetničke vode? Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Hroniku počinjemo novim podacima iz Zavoda za javno zdravlje. Od 305 testiranih osoba u Pirotskom okrugu, 109 je pozitivnih na koronavirus, saopštava Zavod. Od tog broja 59 osoba iz Pirota, 22 iz Bele Palanke, 18 iz Babušnice i 10 iz Dimitrovgrada. U opštoj bolnici Pirot leči se 35 obolelih iz Pirotskog okruga. U COVID ambulanti u Tijabari i dalje veliki broj pregleda. Dobra vest je da je manje prvih, više kontrolnih, zaključno sa današnjim danom, 364, od tog broja 97 prvih. U dečijoj COVID ambulanti 138 pregleda, od tog broja 79 prvih. Epidemiološka situacija se i dalje procenjuje kao vanredna. Tu su i novi podaci sa sajta Ministarstva zdravlja. U posljednje 24 sata testirane su 19.294 osobe, a koronavirus potvrđen je kod 4.591. Nažalost, preminule su 54 osobe od posljedica COVID infekcije i dalje veliki broj preminulih na dnevnom nivou. Što se tiče bolničkog lečenja, 3.541 pacijent se leči od COVID-a, a 132 pacijenta su životno ugrožena i nalaze se na respiratorima. Da je manji broj prvih, a veći broj kontrolnih pregleda, potvrdila nam je danas i dr. Marina Manić, portparol Doma zdravlja Pirot. Ona nam je negdje pojasnila i kakva je trenutna klinička slika kada je COVID infekcija u pitanju. Za ove 2 godine mnogo toga se promijenilo. Menjali su se sojevi, ali i simptomi po kojima i lekari prepoznaju da li je COVID ili ne. Evo detalja. Nema gužve trenutno ispred COVID ambulante u Pirotu. Ovde periodično dolaze, bar u poslednjih 10 minuta, koliko smo mi ovde ljudi da uzmu broj, a kakve su gužve poslednjih dana i imali ih, reći će nam doktorka Marina Manić, portparol Doma zdravlja. Doktorka, koliko je pregleda poslednjih dana u COVID ambulanti i imali gužve?
Pa evo vidite i sami da konačno ova nedelja nam je krenula sa manje gužve. Imali smo brojeve juče tokom celog dana. Juče smo imali 370 pregleda, što je znači za 100 manje nego prošlog ponedeljka. Smanjuje se broj prvih pregleda, preovladavaju drugi pregledi. Ranije je bilo 50%, pa čak i 70% prvih pregleda u jednom periodu. Sada je to 30, 40, 20%. Znači više kontrolnih pregleda i eto ja kažem apel našim sugrađanima da nemaju potrebe više u ranim jutarnjim časovima da dolaze za broje, posle pola sedam mogu da dođu, čak i u 15 do 7. Mi krećemo sa podelom brojeva u 7 časova, odnosno u 5 do 7 najčešće. Brojeva ima tokom celog dana, čak kad nema gužve, mogu odmah da se završi pregled, tako da je to apel. Nemate potrebe da dolazite u ranim jutarnjim časovima i da čekate. Ali samo da pojasnimo sada, doktorka, kada pacijent dođe, dobije broj, kakve su instrukcije na tom papiriću na kome on dobije taj broj kojim se kasnije javlja na pregled? Ovako, prvo da pojasnim, brojevi su namenjeni za one koji nisu hitni i za one koji ne dolaze nakon dodatne obrade i naravno za one koji dolaze sa sela. Znači, oni će malo da sačekaju i bit će primljeni recimo pola sata. Brojeve delimo kad je gužva i kad ima više naših sugrađana ispred i onda orijentacioni na papiru dobijaju broj i na tom papiru piše u razmaku od pola sata u kom periodu bit će primljeni. Pomenuli ste malo čas da je manje pregleda. Koliki je broj pacijenata koji se šalje na dodatnu obradu, odnosno u ATD COVID ambulantu u bolnici? Taj broj ostaje otprilike isti, 40-ak pregleda u toku dana, to su uglavnom ljudi koji idu ili na kontrolnu obradu, dodatnu obradu posle pneumonije po izveštaju infektologa, ili su neki kod sumnje koji imaju u stvari pogoršanje osnovne ove bolesti i njih šaljemo da bi uradili rengen pluća i laboratoriju, znači proveravaju se kod pogoršanja. Kakvi su simptomi infekcije poslednjih nedelja? Menjali su se različiti sojevi tokom ove dve godine, a do nekle su se menjali i simptomi. Sa kojim simptomima se najčešće javljaju pacijenti koji su i pozitivni na COVID posle testiranja? Pa to su uglavnom simptomi gornjih respiratornih puteva koji su karakteristični za omikron soj. Videli ste da ono kad je bilo veliki gužvi, uglavnom je to bila mlađa populacija, uglavnom su bili nevakcinisani i radno aktivno stanovništvo koji su u stvari zbog doznaka, zbog otvaranja poštede u stvari pravili gužvu. Sada imamo i naše starije, znači sugrađani koji imaju hronične bolesti, pa oni uglavnom ako su vakcinisani imaju simptome gornjih respiratornih puteva, retko se radi o pneumoniji. Pomenuli ste sada vakcinaciju, kakvo je stanje na vakcinalnom punktu s obzirom na to da vi radite ovde sa COVID pacijentima, ali radite i na vakcinalnom punktu? Sada jedna naša ekipa radi na vakcinalnom punktu jer nažalost je manji broj zainteresovanih za vakcinaciju. Ja se nadam samo da je to bilo zbog znači ovih respiratornih infekcija i zbog velikog broja ljudi koji su bili u karantinu, odnosno izolaciji, da će sada naši sugrađani da nastave sa vakcinacijom, jer znate i sami, jedina prava zaštita od korone je vakcinacija. Ljudi, iako obole, znači to ne znači da ih 100% štiti, ali ako i obole, uglavnom prebole sa lakšom kliničkom slikom, a za one naše najstarije sugrađane, vakcina ih štiti od fatalnog ishoda. Ja šta je pokazala praksa? Da li oni koji su preležili koronu su posle toga otišli na punkt za vakcinaciju i imunizovali se protiv COVID-a? Praksa je pokazala da jeste u pravu se. Naročito oni sa teškom kliničkom slikom dolaze posle da prime vakcinu, jer su videli šta je korona uradila, a nisu bili vakcinisani. Tako da jeste. I posle koliko vremena oni mogu da dođu da prime vakcinu? Posle 3 meseca od prestanka simptoma. Najranije mogu da dođu. Jedna ekipa je na vakcinalnom punktu. Koliko medicinskih ekipa je angažovano ovde u COVID ambulanti? Bilo je 12 ekipa, mi smo sada smanjili na 11 zbog
toga što nema više potrebe. Biće dalje smanjivanje COVID ekipa zbog velikog broja i zbog velikih gužvi u ne-COVID ambulanti. Da li to sada znači da polako izlazimo iz pika ovog talasa epidemije? Pa mi na nivou Srbije uvek kaskamo dve nedelje, odnosno kod nas je pik bio dve nedelje kasnije, evo tako je i sada, dve nedelje kasnije izlazimo iz tog pika. Ja se nadam da tendencija pada pregleda će da se nastavi, tako da ćemo malo odahnuti svi. Rekli ste sada ima većih gužvi poslednjih dana u onoj ne-COVID ambulanti, inače i dalje sezona respiratornih infekcija. Na šta građani treba da obrate pažnju ovih dana? Pa eto, apel za naše pacijente koji idu u ne-COVID ambulantu. Ja preporučujem, još i korona svuda oko nas, nije potrebno da se javljaju na kontrole laboratorije. Neka se čekaju još malo dok talas prođe, pa tek onda da se javljaju lekaru. Nema potrebe za gužvama u ne-COVID ambulanti da se gomilaju na jednom mestu. Znači, obavezno treba da svi nose i dalje zaštitu, pre svega masku, da poštuju distancu. Apel je da se jede što više voća i povrća, da se unosi što više tečnosti, vrućih napitaka i da se izbjegavaju gužve. I samo da razrešimo još jednu nedoumicu, u COVID ambulantu javljaju se pacijenti sa simptomima respiratorne infekcije, iako recimo neko nema temperaturu, je li to i dalje protokol? Tako je, to je po protokolu Ministarstva zdravlja, javljaju se sve osobe koje imaju povišenu temperaturu i koje imaju respiratorne tegobe. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Hvala i vama. I dalje govorimo o zdravstvu, govorimo o javnom zdravlju, o lokalnom akcionom planu za javno zdravlje. Po zakonu sve lokalne samouprave u Srbiji trebaju da imaju ove lokalne akcione planove, ovaj dokument ima i naš grad, a u toku je izrada novog za naredne tri godine, u što su uključena i udruženja koje realizuju projekat Čista sredina, zdravi ljudi. Unapređena analiza aktualnog dokumenta, rezultati su predstavljeni danas. Realizovano je oko 90% predviđenih aktivnosti u skladu sa ciljevima prvog lokalnog akcionog plana za javno zdravlje Pirota u poslednje tri godine. Mnogo toga odnosilo se i na pandemiju. Briga za javno zdravlje, nosilac aktivnosti i svih poslova jesu jedinice lokalne samouprave i Savet za zdravlje ispred te jedinice lokalne samouprave. A zdravlje jeste najbitniji, dobro zdravlje, najbitniji i najvredniji resurs svakog društva, tako da brigu o zdravlju moramo da vodimo računa praktično svi, a i celokupna naša zajednica. Lokalni savet za zdravlje se u protekle dve godine, nažalost, još uvek se bavi aktuelnom pandemijom COVID-19, tako da je tu bilo puno posla. Biće reči, znači, o tome šta smo sve uradili, znači, da bismo poboljšali kvalitet vazduha, kvalitet zemljišta, kvalitet vode za piće, to je znači ono što je pre svega briga o javnom zdravlju. Očuvanje javnog zdravlja osnova je rada Zavoda za javno zdravlje koji realizuju niz usluga od kontrole kvaliteta vode i vazduha do kontrole kvaliteta obroka u različitim ustanovama. Kao važnu navode i multisektorsku saradnju. Obavezno znači multisektorska saradnja sa sistemom obrazovanja, sa privrednim i vanprivrednim ustanovama i bukvalno svi subjekti u okviru društvene zajednice samo na taj način u jednoj partnerskoj saradnji pokazuju jednu zrelost i odgovornost prema svojim građanima, trasirajući na taj način jednu sigurniju budućnost za sve nas. Briga o javnom zdravlju i kroz projekat Čista sredina, zdravi ljudi, koji realizuje Timočki klub iz Knjaževca u saradnji sa udruženjem Pirgos iz Pirota. I koji je podržan od strane GIZ-a i Švajcarske agencije za razvoj. Ovaj projekat se realizuje na teritoriji dve opštine koje se nalaze na području Stare planine. U Knjaževcu se bave podizanjem svesti meštana o upravljanju otpadom s ciljem formiranja transfer reciklažne stanice za odlaganje otpada na Pirotsku regionalnu deponiju. Tema projekta u Pirotu – javno zdravlje. Sada smo uradili u ovom periodu analizu akcionog plana za 2019. i 2021. Dobro je da u svakom planu koji se radi se povremeno napravi presek, da se vidi da li su naši rezultati koji smo postavili bili realni, da li smo nešto izostavili, što je vrlo moguće evo sa ovom pandemijom što se desilo, i da naravno se usmerimo ka tome šta će biti naši ciljevi u narednom trogodišnjem ciklusu.
Ova udruženja uključena su i u izradu lokalnog akcionog plana javnog zdravlja Pirota za naredne 3 godine, koji se već radi. Usvajanje ovog dokumenta očekuje se u aprilu, kaže predsjednica Lokalnog saveta za zdravlje. Dodaje, sve ono što je bilo predviđeno, a nije urađeno u aktuelnom planu, bit će uvršteno i u dokument za period do 2024. godine. Ana Brnabić, kandidatkinja na listi Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve, danas je razgovarala sa mladima o njihovoj budućnosti u Srbiji i navela da izgraditi budućnost za mlade nije lak posao, ali da Srbija može pobediti i na tom polju. Mlade ne možete naterati da ostanu, ali ih morate pridobiti. Budućnost Srbije zavisi od nataliteta, ali i od uslova koje stvaramo da mladi ljudi ostanu u našoj zemlji, rekla je Brnabić. Događaju su prisustvovali Jelena Begović, Stojan Radenović i Milan Bosnić, koji su istakli da su veće plate i brzi rast mogući samo ako se ulaže u obrazovanje, znanje, nauku, a da lista Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve pokazuje da će sledeća vlada dati prioritet ovom pitanju. Nisu te kompanije tako se šetale po svetu, rekli manje baš u Srbiji. Srbija je kreirala vrlo svesno i vrlo fokusirano ekosistem da bi oni mogli da dođe. Srbija je prepoznata, to jest naši ljudi, naše firme su prepoznate kao neko ko stvara veliku vrednost, ko se jako brzo razvija. Ovo su neki istorijski trenuci, ovaj mandat, ove vlade, ne samo to, nego i drugi mogu. Zbog toga sam i podržao, pozitivno listu, ali... Takođe, mnoge srpske firme koje se bave kriptovalutama, blockchainom i veštačkom realnošću, veliki visi fondovi iz sveta, iz Evrope dolaze i ulažu, prepoznaju vrednost koja se stvara u Srbiji, koju naši ljudi stvaraju i koja se plasira širom sveta. I imamo zemlju u kojoj još uvek obrazovanje dostupno svima, kvalitetno obrazovanje, i to moramo da iskoristimo. Pre svega, kad kažem moramo, ja sam svoje iskoristila, ali nove mlade generacije moraju da budu svesne da ih čeka jedno novo vreme u koje smo već ušli, možda nisu svesni toga, ali to je vreme gde će morati kontinuirano ceo život da se obrazuju. Verovatno će menjati svoje pozive i svoje pozicije po 90 stepeni preko noći na svakih 6 do 7-8 godina i moraju da budu spremni na to. U prirodi preživljavaju oni koji su zaista najbolje prilagođeni datoj situaciji, a situacija se, kao što vidite, jako brzo menja i mi moramo da budemo spremni na to. U nastavku hronike sledeće teme. Nacionalna služba za zapošljavanje počinje isplatu novčane naknade za januar 2022. Redovna novčana naknada isplaćivaće se od sutra 23. februara, a privremena novčana naknada biće isplaćena u četvrtak 24. februara. Programi pomoći Ministarstva privrede za mala i srednje preduzeće promovisani su danas i u Pirotu. Pored bespovratnih sredstava za unapređenje poslovanja i pokretanje biznisa, privrednicima su na raspolaganju i povoljni krediti Fonda za razvoj. Ministarstvo privrede dodeljuje 350 miliona dinara za pomoć malim i srednjim preduzećima za razvojne projekte. Za početnike, odnosno one koji ne posluju duže od 2 godine ili počinju ove, namenjeno je nešto više novca, dok je za žene preduzetnice i mlade preduzetnike izdvojeno 100 miliona dinara, ukupno 600 miliona. U zavisnosti od investicije i programa za koji konkurišu i mesta u kojem su registrovani, privrednici će moći da dobiju između 20 i 40% bespovratnih sredstava za pokretanje ili unapređenje biznisa, a ostatak se obezbeđuje kroz povoljne kredite Fonda za razvoj. Preduzetnici mogu nabaviti, znači to su namenska sredstva, mogu nabaviti opremu, dostavna vozila, adaptirati, rekonstruisati, kupiti poslovno-proizvodni prostor, mogu kupiti softvere specijalizovane za njihovo unapređenje njihovog nekog proizvodnog ili poslovnog procesa i ostale neke usluge, odnosno sredstva koje se mogu koristiti kroz ovaj program. Isti programi bili su finansirani i prošle godine. Prema podacima Kancelarije Regionalne razvojne agencije Jug u Pirotu, bilo je mnogo zainteresovanih, a tu vrstu pomoći koristilo je 5 privrednika.
Imali smo prijave po sva tri programa i prema podacima kojima ja raspolažem u ovom trenutku, a to su podaci onih korisnika koji su se obratili Kancelariji Regionalne razvojne agencije Jugu Pirotu. Po ovim programima je u Pirot stiglo nešto više od 14 miliona dinara. Dugogodišnji partner Regionalne razvojne agencije Jug na promociji programa pomoći privredi i pružanju podrške privrednicima je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Važna je i njihova savjetodavna uloga. Mi smo tu da pre svega analiziramo potrebe lokalne zajednice, odnosno privrednika, da ih uputimo na određene institucije, da im olakšamo načine kako da dođu do dodatnih izvora finansiranja, da budemo tu kao neki servis ili logistika ukoliko je potrebno oko popunjavanja nekih aplikacionih formulara. Znači, trudimo se da zaista budemo u kontaktu sa njima i da oni sami budu na izvoru informacija. Prilikom današnje promocije programa Ministarstva privrede najavljeni su i novi. Početkom marta trebalo bi da bude raspisan program za nabavku nove opreme kojim se predviđaju 2,5 milijarde dinara bespovratne pomoći. Program raspisuje također Ministarstvo privrede, ide kroz u partnerstvu sa odabranim komercijalnim bankama i također imamo jedan deo bespovratnih sredstava. Tu je izdvojeno 10 miliona dinara iz Evropske unije su to sredstva, do sada najviše izdvojena. Po ovom programu i drugi program su investicioni krediti, također dobra stvar za nabavku osnovnih sredstava, opreme i ostalih potrebnih stvari za poslovanje i unapređenje poslovanja i tu će se izdvojiti također 10 miliona evra iz Evropskog investicionog fonda. Javne pozive Ministarstvo privrede raspisalo je 24. januara, a konkurs je otvoren do utroška sredstava. U nastavku vesti iz Narodne biblioteke je ove godine besplatno učlanjivanje prvaka u Narodnu biblioteku. Svi učenici prvog razreda koji su tokom raspusta posjetili biblioteku dobili su članske karte, ostalima su dostavljene preko škola. U biblioteku je ove godine učlanjeno 385 prvaka. Besplatno članstvo u biblioteci je način da se deci što ranije približi knjiga i razvije ljubav prema čitanju, navode iz ove ustanove. Dodaju da je ovo način da se deci približi biblioteka kao mesto gde se uči, igra i stvara. Besplatno učlanjivanje đaka prvaka u biblioteku je tradicija, do sada je realizovana u sklopu salona knjige i grafike, na kome su organizovani i dečiji dani, tradicija se ne prekida ni ove godine, uprkos usklađivanju održavanja termina manifestacije sa epidemiološkom situacijom. A da, bit će salona knjige i grafike u Pirotu, ne kao ranije godine, kao prošle godine, na otvorenom zbog aktuelne situacije. Salon knjige i grafike planiran je od 18. do 26. marta na trgu ispred Doma kulture. Biće otvoren svakog dana od 10 do 20 sati. Dodela sajamskih priznanja za kratku priču Pirota 26. marta. Sajam organizuje Dom kulture i biblioteka pod pokroviteljstvom grada Pirota. Ovo je, podsjećamo, 23. salon knjige i grafike u Pirotu, drugi na otvorenom, a nadamo se već naredne godine u drugačijim uslovima da se vratimo svi u Haloge. U nastavku hronike još jedna interesantna tema, priča o tome koliko su naše žene i vredne i kreativne i pronalaze način da spoje i tradicionalno i moderno. Piroćanka Sanja Madić godinu dana bavi se izradom rukotvorina. Brojni predmeti imaju šare pirotskog ćilima, šara koja je itekako poznata i nadaleko poznata. Kornjača, gugutke, princezina ploča, venčić, bombe, đulovi, soveljća, čuvene šare pirotskog ćilima, Piroćanka Sanja Madić štampa na šoljama, keceljama, odevnim predmetima, magnetima, minđušama, papučama, jastucima i zaštitnim maskama. Prešla je put od hobija do posla, od diplomiranog sociologa do uspešne mlade preduzetnice. Skromnom opremom poslednjih godinu dana Sanja u svojim kreacijama spaja moderni svet sa tradicijom. Meni je od samog starta ovaj posao, mislim sama tehnika štampe i izrade proizvode na ovaj način, nudi stvarno beskrajne mogućnosti. Tako da sam ja krenula u istraživanje, u isprobavanje, tako da sam uspela da iskoristim tu tehniku stvarno na velikom asortimanu proizvoda. Kada bih, na primjer, imala veće mašine, mnogo bi lakše i brže to uradila.
samim tim što posjedujem desktop opremu skromno i proces izrade je duži i isključena je mogućnost serijske proizvodnje, tako da trošim stvarno dosta vremena i truda, ali rezultati su naravno na kraju uvek pozitivni. Proizvodi Piroćanke dostupni su na društvenim mrežama, sajtu Etno butika, ali i na mini sajmovima, na trgu u centru grada i podno tvrđave Kale. Izazovi u poslu su svakodnevni. Sanja je nedavno imala zahtevan zadatak da na štofu uradi štampu ćilima. Ovaj proizvod izložen je u Španiji, na što je ona veoma ponosna. Kupci traže i štampu sa natpisima. Posebno su interesantni natpisi na pirotskom dijalektu. Tako je nastao i pirotski Tetris. Nije moja originalna ideja, dopala mi se putem Instagram stranice konkretnog dizajnera koji je osmislio. Stupila sam u kontakt s njim, izrazila svoje oduševljenje obzirom da je vezano za Pirot i da je stvarno jedna moderna ideja koja bi se mnogima, a opet tradicionalna, koja bi se, verujem, mnogim generacijama poput moje dopala. Tako da smo za sada osmislili samo ove postere i oni su dostupni od decembra mjeseca i kod mene u Pirotu sa dodatkom našeg autentičnog natpisa Sve čas i bude. Tu sam već ja dala sugestiju i ispoštovao me dizajner. Mlade generacije treba da znaju što se dešavalo kroz istoriju jednog naroda, šta je tradicija i koji su običaji. Zato je važno da ćilim čuvamo od zaborava, kaže Madićeva. Tradicija kao tradicija, mislim da posebno mladim ljudima nije nešto posebno privlačno, ali je neminovna. Znači, odrastali smo uz tradiciju, ona nam je usađena u porodici na neki način, pa sad tokom odrastanja neko prihvati, neko ne, neko ode i korak dalje, ali sve u svemu... Mislim da je jako važno prilagoditi se, čak i kada su tradicionalni motivi u pitanju, prilagoditi se vremenima u kojima smo i ići nekako u korak s vremenom, čak i kad su te neke tradicionalne vrednosti u pitanju. Od prošle godine Sanja predaje sociologiju u Srednjoj medicinskoj školi Akademije Dositej u Pirotu. Pronašla se u nastavnim temama kultura i tradicija. Sanja sanja da otvori prodavnicu sa svojim rukotvorinama u centru grada. Kaže... Još malo je ostalo do ispunjenja cilja jer uvek posle kiše dođe sunce. U nastavku priča o humanosti, priča o zdravstvu, pričamo o dobrovoljnim davaocima po kojima je Pirot također nadaleko poznat. Dobrovoljno davalaštvo je odraz humanosti, a da Piroćanci imaju svest o značaju dobrovoljnog davalaštva potvrđuju podaci o broju prikupljenih jedinica krvi u akcijama sada Zavoda za transfuziju krvi iz Niša i Crvenog krsta Pirot, još jedna kojom se obezbeđuje da zalihe budu stabilne, organizovana je danas. U prostorijama i ispred Crvenog krsta u Pirotu ovoga jutra gužva. U redu ne stoje ljudi koji nešto traže, već žele da daju. Svi višestruki dobrovoljni davaoci krvi, svesni značaja tog gesta. Deveti put dajem, ali u suštini humanitarnog je karaktera, tako da svakom od nas verovatno kada treba pomoći drugim. Dao sam nekih 30 puta do sada, nadamo se da lekovi považimo time i tako. Kakav je osjećaj posle davanja? Pa sigurno je ovaj osjećaj kad nekome pomažiti. Ja mislim da to bi trebali mnogo više da daju jer apsolutno nije opasno po zdravlje čoveka. Koliko ste puta vi do sada? 20 puta. Današnja akcija jedna je u nizu uspešnih koje zajednički organizuju Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša. Prezadovoljni smo odzivom ljudi, tako da se nadam da će svakog puta biti ovako. Tokom zimskih meseci zalihe krvi neretko budu smanjene i zato je važno da dobrovoljni davaoci i oni koji žele da to postanu redovno daju krv, jer tako nekome mogu da spase život. Naše zalihe su za sada stabilno, kao i uvek, ali nikada se ne zna u kom trenutku će koja krvna grupa zatrebati, tako da pozivam sve ljude dobre volje koje žele da doniraju svoju dragocenu tečnost, da dođu. Dobrovoljno davanje krvi je privilegija zdravih ljudi, tako da mi kao i uvek smo se pobrinuli da svi naši dobrovoljni davaoci krvi su bezbedni i preduzeli smo sve adekvatne mere. Pirot je u vrhu liste gradova po prikupljenim jedinicama krvi u organizovanim akcijama. Nema sumnje da će na tom mestu i ostati s obzirom na odziv dobrovoljnih davalaca.
Hroniku završavamo vestima iz ski kluba Stara planina. Članovi ovog kluba zabeležili su dobre rezultate na nacionalnom prvenstvu u snowboardu. Ova disciplina je sve popularnija poslednjih godina. Dina Pešić je osvojila dve zlatne medalje u kategoriji Stari cicibanki u disciplini slalom, a u vele slalomu zlatnu i srebrnu medalju. Ilija Pešić je dve zlatne u kategoriji DC1 i dve srebrne u disciplini vele slalom. Pirotski klub je prvi put organizovao prvenstvo u vele slalomu, a dva slaloma organizovao klub Via Stars. Trke su održane na Koponiku. Iz Pirotskog kluba navode da postoji mogućnost da organizuju i državno prvenstvo od 3. do 6. marta, a ovog vikenda koji nam predstoji, članovi kluba idu na Zlatibor gde im predstoji, gde ih očekuje još jedno takmičenje. Nadamo se samo da će biti dovoljno snega da ovo takmičenje bude nesmetano održano. Kao što rekoh, ovim završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu i danas smo se potrudili da vas na dobar i pravi način informišemo o svim aktuelnostima. Ostanite i dalje uz nas.